imamo svakog ponedeljka uvid koliko je aplikovano, odnosno dato doza protiv gripa, vakcina protiv gripa, i ukupno do ovog ponedeljka utrošeno je 2910 doza ili ti skoro 60, nešto preko 60%. Na osnovu podataka koje dobijemo za Srbiju, otprilike je svuda utrošeno toliko, dve trećine količina koje smo dobili, i da kažem, koristim priliku da pozovem sve građane koji treba da prime vakcinu, a nisu do sada mogli iz nekog objektivnog razloga. Često, akutna bolest je kontraindikacija. Ukoliko su imali neku prehladu ili akutno pogoršanje osnovne bolesti, srčane, plućne, ili dijabetičari, praktično da iskoriste ovu priliku, da kažem, dok još ima dovoljno vakcina u domovima zdravlja, i stariji od 65 godina, ali kao i između ostalog i zaposleni u javnim službama, u prosveti, zdravstveni radnici, takođe treba da prime vakcinu protiv gripa.